Farba. Što ti glasa, soma, a farba, da, soma, da, da. Budite sad u dani, Ana, izvini. Ana, ja sam umočala, Ana je smrša. Da, kako si sad ubojila. Da, njoj je topo. Hvala si zgodno. Znaš, nema neblju gulja. Njoj večica vjeri gulja. Što se smije? Večica. Matora! Moram da pišnju, čuvajte mi ovog. Ajde. Malo Maja, Maja, da kao te ruške ne ispravaju. Pa probaj, probaj. Samo lepu glavu, ni sisa, ni dubeta, telo kao atletičar, da što baca kladnje. Kao atletičar, kada si... Znaš zašto ti mene tvoja građa podseća? One što bacaju disk, one atletičar. Ne, Perkovića, one debele slabice, poljakinje. To, imaš glavu najlepšu u kući, a telo je malo, nakon, robustna si, nezgrapna. Ti si ići neki, nakon, malo nesve. Ima ona sisa da će ruša? Nema, male. Ali imaš lepu glavu. Zarina, došlo da zakšla da se najljepša ovdje djevojka. Ovo ja sad što sam htjela sam ne zbog Baneta. Šta si rekao, ko ti Baneta? Kad uđe Banet ti čutiš, reci šta šta šta. Nisam pominio ništa, ali pucacka sam bacio pogled. Čestitam, ali ne radim. Čuo si, evo ja pričam za moje. Čepi, ja pričam za moje. Ajde. Hoćeš zinata sad, hoćeš? Ajde, pusti. Ne. Šta? Ne maće ga je ovdje. Što? Ne, hoćeš? Ne. Ajde, pusti. Ajde, pusti. Ajde, pusti. Ajde. Ja se smijem. Ajde, Marko, ja ti to zavljam, ako smiješ. Ako ti ona luda dozvoli, ajde. Nužda zakon. Ali ovo prvo i kontra. Nužda zakon meni. Ne, ali posluži se. Sve ko sve gledaš. Na žurčini pokazivo nešto. Materijal za... Pomila dževreke.